Evo nas ponovo u studiju i nadalje pričamo o zdravlju, o zdravstvu, ali o zdravlju i zdravstvu vezanog za najmlađe. Čuli ste, pre neki dan su pedijatri Srbije uputili apel i kazali da nam preti epidemija morbila s obzirom na to da sve manje roditelja vakciniše decu od malih boginja. Kakva je situacija u Nišu? O tome pričamo u nastavku, ne samo o tome, pričamo o zdravlju naše dece. Tim povodom sa mnom u studiju doktorka Nela Marković, ona je pedijatar Niškog doma zdravlja. Doktorka, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našlo. Evo, čuli ste verovatno i vi za ovaj apel vaše kolege koje su uputili. Kakva je situacija u Nišu? Da li je primetan manji broj roditelja koji dovode decu na vakcinaciju od malih boginja ili protiv malih boginja? Ovo ste lepo u uvodnom delu rekli. Dakle, apel je uputilo Udruženje pedijatara Srbije, iza kog stojimo svi koji se bavimo pedijatrijom, apel roditeljima da se u što većem broju odazovu imunizaciji. Dakle, što se tiče konkretno naše službe, jeste primećen nešto manji broj odaziva. Dakle, manji broj ljudi dolazi i dovodi decu na vakcinaciju. Neću da kažem da je to alarmantno. Podatak koji je postojeći jeste da u 2020. godini, konkretno pošto ste rekli već da je tema morbili, ova MMR vakcina i tako, da je obuhvat MMR vakcinom, tom primo vakcinom, dakle to je prva vakcina koju dajemo, trenutno 2400 dece za 2020. i to je obuhvat koji je nešto manji od očekivano. I mi zaista očekujemo i bolji odaziv. Svi se maksimalno trudimo, što pedijatri doma zdravlja, dakle mi koji izabrani lekari imamo, jel te, to nam je i posao, da edukujemo roditelje, često razgovaramo na tu temu, oslobođujemo ih tog, rekla bih, suvišnog stresa i radimo na tome da mi zaista nikog nismo u situaciji da nateramo da dođe na vakcinaciju, ali da naučnim dobrim stavima, potkrepljenim, dakle, savremenom naukom, doktrinom, im obrazložimo da dođe da dovedu decu na vakcinaciju. Sa druge strane, i služba vakcinacije, pedijatrija Niškog doma zdravlja ulože maksimalne napore, znači urađena je revizija tih vakcinalnih kartona i upućeni su zahtevi, znači, ka roditeljima da, znači, i tim putem pismenim, da neko ko možda ne zna, imate i roditelje koji zaista, to mora da se kaže, koji prosto zaborave, život je takav, sve je brzo, svi negde žure, da su zaboravili da vakcinišu decu. Ili niste zbog korone, da je sve stalo zapravo. To je dodatni problem, to je sad problem preko. Znači, da na neki način, rekli bih, animiramo roditelje, da dođu na kraju ako postoji problem, uvek se tu može da se porazgovara sa izabranim pedijatrom, da se dobije savjet, znači maksimalno se ulaže trud kako bismo mogli u što većem broju da vakcinišemo decu. Obrazložit ću vam zbog čega, jer vidim da ste naišli na ovaj apel Udruženja pedijatara Srbije. Naime, ako mi postignemo jedan procenat vakcinacije koji je 95, otprilike taj obuhvat, mi u stvari tim procentom vakcinacije štitimo decu koja su vakcinisana, ali i onih 5% u balansu, to su deca koje, nažalost, nisu u mogućnosti da prime vakcinu i ima možda i veći broj te dece, to su onkološki pacijenti, imunosupresivne, teške, imunodeficijentne stanje, znači, teški naši bolesnici, kojih nažalost ima, i tim dobrim obuhvatom imunizacije mi upravo štitimo bolesnu decu za koju zaista nismo u mogućnosti da im damo... Štitimo njihove živote, ali tako? Apsolutno ste se možda i bolje izrazili od mene, štitimo njihov život. Jer kao što ste videli u epidemiji morbila, svi se dobro sećamo, pre par godina, infekcija nije jednostavna, možda je za neku decu jednostavna, ali se često nailazi to ono što čini te morbile malo opasnijima, nailazi se na komplikacije koje nekada i oduzimaju život. Bilo je primjera smrtnih slučajeva. Bilo je u Nišu. I mi želimo da se to ne ponovi ako je moguće. Ja ne mogu da se setim tačno, ali mislim da je 2017. godina bila, je li tako? 2017. godina kada je i u Nišu smo imali smrtne slučajeve dece koje su bile zaražene malim boginjama. Zaista nije laka bolest ako pustimo tako slobodno da i ne zaštitimo decu, ne samo zdravu, kao što ste rekli, nego i bolesnu. Da li pitaju roditelji uopšte kad dođu kod vas, da li imaju neku sumnju ili šta vam kažu?
Roditelji jesu sumnjičavi u većem broju. Morat ću to da kažem. Dakle, od uvek, to već znate godinama unazad, postoji ta sumnja u vakcinaciju. Naročito je ta MMR vakcina, koju pominjem ovom prilikom zbog morbila, naročito ona nešto tu u centru pažnje. Iako, verujte, nepravedno, ima tu i drugih vakcina koje zaslužuju pažnju, ali roditeljima je sve ostalo nebitno, uvek je problem MMR vakcina. Morali bi da shvate da je benefit od vakcinacije uvek veći. Znači, onaj ko je možda, ne do Bog, izgubio dete ili je prošao kroz tešku kliničku sliku, on dobro zna o čemu mi pričamo. Svako ko je bio u situaciji da dođe na bolničko lečenje u infekciji morbila, on zna koliko to može da bude opasna bolest. Sa druge strane, pored problema koji je dugogodišnji, iz više razloga, ove godine, od kada je već COVID traje godinu dana, naišli smo na jedan problem, na još jedan, a to je upravo COVID. Dakle, višestruki su problemi u toj priči. Roditelji prvo održavaju onaj strah koji je bio, plus je strah sada pojačan dodatno COVID infekcijom. Onda mi nailazimo na realne probleme gde ste vi zaista u nemogućnosti da detetu koje je možda preležalo COVID date vakcinu tek tako. Dakle, ako je on imao COVID infekciju, na svu našu sreću to su blaže kliničke slike, svakako po tom pravilniku 14 dana izolacija, tada sigurno nećete dati detetu vakcinu, onda sledi onaj period nakon tog preležene bolesti. Kad treba da se imunitet, je li tako? To je u proseku 28 dana do mesec dana, kada mi realno to ne možemo da damo. To je jedna kategorija. Onda imate kategoriju dece koje su zdrava deca, ali su roditelji u izolaciji. Ponovo je proces sličan, da ne kažem isti, 14 dana izolacije, dete se možda ne razboljeli. Mi tu decu ne vakcinišamo narednih mesec dana iz istog razloga. Treća kategorija, možda kombinacija svih i najopasnija, na što mi sada nailazimo, to je da smo mi imate decu koje su imala možda COVID infekciju juna. Znači, 14 dana, i to sa laganom kliničkom slikom, lagani kašalj, sekreci iz nosa i tako, prevazišli su to za par dana i roditeljima je jasno objašnjeno da kada prođe 14 dana izolacije, mi nikog, kao što i svoju decu ne vakcinišemo ni tuđu, tek nešto na pamet. Postoje tu jasno definisana pravila kog i kada može da primi vakcinu. Onda vi lepo objasnite roditeljima kako imunizacija ide i da oni posle mesec dana od završene COVID infekcije mogu da dovedu dete na vakcinaciju. Verujte, znači u ogromnom procentu slučaja, možda to 80%, možda i preterujem, roditelji u narednih 6 meseci uopšte se i ne dolaze. Tačno, zato što skepticizam raste. Onda on misli pa tek je mesec dana od COVID-a, daj pustit ću godinu dana. I tu smo naišli upravo na ovaj problem. Ta godina nije mala. To je mnogo za obuhvat jednom vakcinom. Ne znam koliko bi široj javnosti to bilo poznato, ali epidemija veoma brzo, ovakve epidemije koje su dugoročnije, kao što je COVID, su u stvari uvid, odnosno mogući početak novih. Dok vi štitite stanovništvo, konkretno sada govorimo o deci, jer nam je to tema, dok štitimo od COVID-a i svi se pribojavaju COVID, pa jer vi često imate ono, pa mi smo imali novembru, decembru, ali to je bio novembar, decembar, januar, februar, znači prošle već 6 meseci. Prete ostali virusi, jel? Tako je, prete ostali virusi, tu su ovi svakodnevni adeno, rino, virus, tu su influenza, parainfluenza, imate bakterijske bolesti, dakle mi sve to paralelno imamo sa COVID-om. Iako mi sada se samo usredsredimo na COVID i zanemarimo sve ostale, gde bi nam bio kraj? Tako da naša služba sve vreme, od kako je krenula epidemija COVID infekcijom, mi sve vreme radimo na preventivi, imunizacija neprekidno traje, ima i dosta odgovornih roditelja, imunizacija je dobra, međutim, skepticizam kod MMR vakcine postoji. A i rekla sam vam koje razlog. Da, postoji, jeste. I nevezano sa koronom, on postoji. Lepo ste to i kazali, mada ja iskreno da kažem, ja nisam ni lekar, ni pedijatar, niti bilo šta slično. Jesam vakcinisala svoje dete i svi moji prijatelji su svoju decu vakcinisali i masu dece znam i ja ne znam nikuda imao problema sa MMR-om, zaista. Ne znam, vi verovatno više dece viđate, pa možda ste i videli neki slučaj, ali ja
zaista ne poznajem nikog. Pa reći ću vam i sa ove strane. Znači, u medicini nisu baš sve stvari crne i bele, ali mi smo prosto, kako bih vam rekla, mi ne damo vakcinu zato što mi tako želimo ili ne. Postoji neka doktrina, postoji pravilnik gde mi ukoliko nađemo na loš odgovor, odnosno na neko teško stanje nakon vakcinacije, verujte, ne bi to ostalo, ne bi to mi stavili po tepih. Postoje prijave, reakcije na određenu vakcinu i mi to zaista, to se sazna, znači to su stvari koje su vidljive i svakom dostupne, toga nije bilo. Mi ni jednu komplikaciju vezano za vakcinaciju nismo imali vezano sada za COVID u ovih 12 meseci. Da. Kada se prima MMR vakcina? Pa MMR vakcina je po kalendaru obavezne imunizacije zaplanirana za period od 12. do 15. meseca života, to je prima vakcina, dakle prva, i naredna pre upisa u prvi razred osnovne škole. To je znači taj neki period, par meseci gore dole, ali tako sve zavisi od zdravstvenog stanja deteta, nevezano za koronu, iako ima kijavicu svaki pedijatar, ili tako? Da, ali verujte, to je možda par meseci gore dole nebitno za tu drugu dozu, jer dete kreće septembru u školu, mi to dajemo sada marta, aprila, to nam je šira. Ali ovo je jasno, znači pazite, to je pravilnik obavezne imunizacije, to nije preporučeno, to nije neka samovoljna imunizacija gde mi želimo da nekom damo. Znači pravilnik obavezne, to ponovo napominjem, to je pravilnik koji kaže šta ste vi kao građanin dužni u sistemu obavezne imunizacije i to je definisano u periodu od 12. do 15. meseca. Tačno je, ima dece koje tada nisu u mogućnosti da prime, to pedijatar prati, odlaže vakcinaciju i, ali verujte, znači sigurno je to period možda do najkasnije tog nekog 18. 19. meseca. Uhvati se, znači kažu majke, slini, kija, kašlje. Postoje jasno definisane kontraindikacije kada mi ne smemo da damo detetu. Čak ta sekrecija iz nosa, lagani kašalj, to ništa nije kontraindikovano, nije vezano. Znači, mi i tada možemo da damo vakcinu, iako ne damo. Znači, gledamo i da u tom smislu malo izađemo u susret roditeljima, ako je početak nekog infektivnog stanja koje nama, verujte, zakonski dozvoljava da damo detetu vakcinu, mi ipak to prolongiramo, ali od 12. do 15. priznaćete, većina deca bi mogla da primi tu vakcinu. Koliko bi bilo opasno kada bi se sudarile dve epidemije, epidemija morbila i epidemija korone? Ja verujem da nećemo taj scenarij da imamo u budućnosti, ali ne bi bilo prijatno, ne bi bilo prijatno za samog pacijenta, odnosno za decu, jer COVID trenutno kod dece najčešće prođe kao jedno gripozno stanje, deca ima laganu kliničku sliku i tu smo srećni, za razliku od starije populacije. Međutim, već ste čuli, dosta se priča o tome, COVID zna malo da uruši imunni odgovor. Ista priča je vezana i za morbile. E sada zamislite ovako laički kada bismo imali dva virusa, jer se radi o virusima, vi nikada ne znate kako će virus da odreaguje, znači dva virusa koji istovremeno napadu jedno malo dete. A vezano za morbile, i kod COVID-a se pokazano, morbili su tu nezgodni zato što pored neke klasične kliničke slike koje oni mogu da daju, oni mogu da daju teške komplikacije i zaista to ne bi bilo dobro ni za decu, a verujte ni za zdravstvo, za naš sistem, za pedijatrijske službe, jer mi trenutno radimo podeljeni na preventivu, to je ovaj deo gde dajemo vakcinacije, gledamo zdravu decu, na ovaj bolesni deo i plus COVID ambulanta. Onda bismo imali scenariju gde vi u morbilima, ako bi krenula epidemija morbila, s jedne strane imate deo lekara koji mora da radi COVID, vi ne možete sada da mešate tu decu kod sumnje na morbile ovo, upravo zbog tog novog zaražavanja. Imali bismo deo sa COVID pacijentima, pa deo sa pacijentima sa morbilima i to baš ne bi bilo prijatno za roditelje, za decu, za zdravstvo. Pa i za lekare, za čitav zdravstveni sistem. I zato je upravo i taj apel, ja sam to skoro videla da je Udruženje pedijatara Srbije uputilo, zvanični apel, ako može ovako i preko javnog mnjenja i nekog ličnog kontakta pedijatara i roditelja, malo da se stimulišu roditelji, da malo više, jer pazite, mi često imamo, moram da kažem i to, povoljne odgovore, gde vi ako lepo približite naučni taj segment roditeljima, zašto treba dati, ako ga vi malo oslobodite od te tenzije da je to nešto strašno, roditelji prihvataju. Mi uopšte nismo vezani u toj vakcinaciji, bilo kojom vakcinom, pa MMR-om, da ispitujemo krvnu sliku deci i tako. Ako roditelj baš insistira na tome i to damo,
upravo da bismo nekako roditeljima to približili, poenta je da se da vakcina. Ovo je trenutak kad bi trebalo svi malo više da se osveste i da se malo veći broj tih roditelja, jer deca sama ne mogu da se odazove vakcinaciji, veći je problem te primovakcine, jer ako smo mi detetu dali tu primovakcinu... Pa ništa se nije desilo. Da, snaći ćemo se mi za drugu. Na kraju da li je 3 meseca pre upisa ili dan, dva posle upisa u školu, to je manje bitno. Ali ako damo prvu dozu, mi smo ih zaštitili na neki način. Pa evo, ajde, nadam se da nas roditelji čuju i da će onako da stave prst na čelo pa i da razmisle koliko je važno i da li je važno za njihovu decu da prime vakcinu. Što se korone tiče, kakva je situacija? Kažu da raste broj obolele dece u ovom 3., 4. koji je već ovo talas korone. Da je puno više zaražene dece nego što je bio novembra prošle godine ili na samom početku epidemije korona. Jeste, to ste u pravu. Od početka epidemije mi sporadične slučaje u početku smo imali. Ovo što se sada primeći unazad par nedelja jeste povećanje broja obolele dece od COVID-a i mi smo u tom nekom radnom vremenu od 7 do 20 sada pojačali službe, odnosno pedijatri i timove u COVID ambulanti, tako da u svakom trenutku rade 2 pedijatra sa sestrama, uzrkivači. Trudimo se maksimalno, koliko je to u našoj moći, da svima izađemo u susret, gledamo da broj testiranih dece bude veći, odnosno da gotovo svako ko je ušao, neću reći svako, ali gotovo svako, gde bilo kakva sumnja postoji da se radi o toj infekciji, testiramo upravo zbog te izolacije, zbog eventualnog daljeg širenja bolesti i zbog kolektiva. Jer do sada je uočeno zadnjih, znači od početka epidemije, uglavnom su to porodični kontakti. I sada je taj trend, dominira porodični kontakt, međutim, raste i broj kontakata unutar kolektiva. Dominiraju to školska deca, ali ima i kontakata unutar preškolskih ustanova, dakle vrtića, i uočava se u posljednjih nekoliko dana i kontakt na sportskim terenima, odnosno u sportskim organizacijama. Vi imate ljude koji jasno, uvek u tom praćenju dece pitamo da li je bilo nekih sigurnih kontakta, da neko ko je bio na treningu, da je drug u izolaciji i tako. Dakle, čak i tu imamo, tako da ova odluka vlade da se deca malo povuku iz škole krajnje ispravna, jer to je jedini način da te kontakte smanjimo. A kakva je klinička slika? To me interesuje, doktorka, takođe. Bila je blaga na početku, kakva je sada? Da li i dalje deca onako lakše prolaze kroz koronu od odraslih? Pa jeste, i dalje je laka klinička slika i tu smo mi za sada srećni. Mislim da će tako i da ostane, jer deca imaju svoje specifičnosti u imunom odgovoru. Mlađi su na kraju krajeva otporni, hvala Bogu. Tako da su deca za sada i uglavnom sa tom lakšom kliničkom slikom, sporadični su teži slučajevi. Uglavnom se njihova klinička slika svodi na nekoliko simptoma, a to je bolno grlo, najčešće u vidu grebanja, peckanja, nekada to suvoća grla do bolnog ždrela. U pregledu to najčešće nije upaljeno grlo, znači bledo normalno, ali dete ima senzaciju bola. Drugo je glavobolja, dominantno čelna glavobolja, temperatura, ta febrilnost, subfebrilnost do febrilnosti, 37 do 38. Retko kada su to visoko febrilna deca, 39-40. Kašalj, koji može da bude, ali i ne, pošto uglavnom ljudi misle da korona ide s kašljem, kod dece ne, može, i ta neka zapušenost nosa. Od simptoma koji su manje prisutni, to je mučnina, često i to vidimo u zadnje vreme, mučnina, bol u stomaku koji je kratkotrajan i spontano prođe sa prolivostim stolicama, nekad čak i sa povraćanjem. I ono što karakteriše većinu kao gripozno neko stanje, bolovi u mišićima, nekada malaksalost. To je to, znači nešto što daje i grip kod dece i mnogi drugi virusi. I sada mi kažete temperatura do 38. Da li je ovde situacija kod korone, kao što i kod ostalih tih nekih infekcija, da se temperatura do 38 ne obara? Šta kažete roditeljima? Pa najčešće ih savjetujemo kao i za ostale virusne infekcije. Po nekom pravilu, temperaturu do 38 sa 5 ne treba obarati. Naravno, majke iz straha, mislim, ureduje. Da, ju znam. Da, 38 sa 3, 4, bože moj, nije to neki problem. Ali mi često viđamo da majka kaže na 37 sa 5 je dala. E, tu uvek radimo na edukaciji da se to ne radi. Kako god je, da li je to temperatura oborena paracetamolima ili ibuprofenima, o tome vodimo računa jer je
taj termoregulacijni sistem dece takav da on voli, kako bih rekla, on voli da se bori sam i treba mu to dozvoliti. Na kraju krajeva, pazite, u borbi protiv virusa to kretanje temperatura su febrilnosti do febrilnosti i nama mnogo kazuje. Jedno je temperatura 37,6 koja se održava tokom dana, vrati se, spadne i tako, a drugo je, i onda ako vi presečete temperaturu, mi ne znamo šta je organizam sa tim hteo, možda on hteo i nešto više od toga. Savetujemo majkama i dalje, odnosno roditeljima, da temperaturu do 38 sa 4-5 ne obaraju. A nakon toga sve ona pravila, rashladiti dete, povećati unos tečnosti, malo okupati i tek onda dati ovaj lek kojim bi delovali protiv temperature. Uh-huh. Jeste daju deci antibiotici, doktorka? Daju se. Sada kod korone ili ne? Daju se. Pa daju se. Mm-hmm. Tako kad kažete konkretno da li se daju, morat ću ovako malo, znači, dajmo. Mudro da odgovorite. Da, mudro. Dobro. Da bude mudrije sad od vas. Dobro. Pa ne, trudimo se da ne. Jer ako sam vam rekla da je blaga klinička slika, to je kao što za grip ne bismo dali i za neku virusnu običnu infekciju, tako se ovdje trudimo. Uglavnom se svodi na povećanje tečnosti, toplih napitaka, na mirovanju koliko je to moguće, ako je to starije dete, da se uključi ta polivitaminska terapija, 1000 puta već rečeno, vitamin C, D, cink, znači spram godina, spram težine, to pedijatar sve lepo kaže, iako je moguće da bude to, ako je moguće. E sada, kada znamo da nije moguće? Mi klinički znamo kada nije moguće. Mi kod dece se trudimo da gotovo, sad ne bude ono evo gotovo sva, ali kod većine dece da odradimo i laboratorijske analize kako bismo za taj naš klinički nalaz, koji je nekad nespecifičan, vi nemate sve tu jasno da kažete aha, to je korona, da imamo i laboratoriju. Pa nam je laboratorija još jedna, da kažem, podrška, jedna pomoćna dijagnostička metoda koja stoji uz našu odluku da je to tako. Razumete da je virus na infekciji i da dete nije ugroženo. I onda ne ide antibiotik. Međutim, aha, dobro, da, ajde, ja ću onda ne, ali ako vi vidite da i bakterije krene. Da, temperatura i dalje prisutna, tipa sedmi dan, kašalj uporan, javlja se, znači vi u kliničkom nalazu imate promjene, bronhopneumonije, pneumonije. Dakle, vi klinički, kao što biste lečili drugo oboljenje, i ovome pristupate na taj način. I tačno uključujemo antibiotike, iako u tim nekim smernicama za konkretno lečenje COVID-a vi nemate antibiotike kao prvu liniju odbrane. Da vam kažem, nekad je tu i pritisak roditelja, ima sad i toga. Sad sam htjela da kažem, ja znam recimo neki koji sami na svoju ruku daju detetu antibiotik. To nije savjetodavno, verujte, to nije savjetodavno. Prvo, nije savjetodavno jer vi ne znate koji biste to antibiotik. Kruži priča, oni kažu, evo, mislim, lek sada, treba da kažem, ali kako god, konkretan lek, nije to baš tako. Ne možete vi detetu od 3 mjeseca da date isto kao detetu od 13 godina. Ni dozu, a ni adekvatan lek, jer nekad se antibiotik uključuje spram očekivanog uzročnika, spram godina, spram mogućeg odgovora od strane deteta. I uvijek je savjetodavno da ipak dođu. Mi ne izbjegavamo, znači i mi gledamo da neke stvari koje traju, nije sve na vitaminima i na tečnostima, to je tačno, ali gledamo da nakon izvesnog perioda sagledamo dete i mi uključujemo ako je to potrebno. Ali na prvu loptu, ono što bi ljudi rekli, to ne. Jer nama sada zbog tog straha najčešće u ambulante, evo ovih dana, dođu roditelji istog dana. Znači, dete sada dobije temperaturu i oni su 3 sata nakon toga ušli u ambulantu. Verujte, znači, tada ništa nije merodavno. Ni pregled, ni laboratorija. Jedino imamo, jel te, radimo antigenske PCR testove i to nam je ovako dobar pokazatelj da li je korona, da li ne, i tu nekada imate decu koja nisu u koroni, pa su onda roditeljima je lakše da se objasni zašto je to samo polivitaminska i ta, da kažem, terapija koja nije vezana za antibiotsko ili neko konkretno lečenje. Mm-hmm. Da, zato sam vas i pitala, zato što znam da mnogi roditelji jeste, tako. I van saveta pedijatra otrče i kupe i dete kljukuju antibioticima od samog starta, što u razgovoru sa kolegama, evo i sa vama, znam da nije u redu. Zato sam i pitala, želela sam vidjeti to, zapravo gledalcima vi to da kažete. Dobro, da li možemo na neki način da dižemo detetu imunitet? Da li je ispravno davati detetu i pre nego se zarazi koronom ili dok nije zaraženo koronom, kada je zdravo, davati suplemente? Pa pazite, suplementacija je
izbor, kada to mora da bude tako. Što se pokazalo zadnjih dana, najpametnije, ako dete lepo jede, ako je to dete normalnog psihomotornog razvoja, ni u infekciji, ne davati tek tako napamet. Znači, zna se šta treba dati, taj vitamin D koji je više puta pomenut, vitamin D u dozama preventivnim, da bismo upravo sada, kad se deca više razbljevaju i tako, mogli u trenutku kad dete ulazi u virusnu infekciju da krećemo u borbu protiv virusa. E, ta borba je, znači, povećanje doza vitamina D, vitamin C, cink. To je ono što najčešće savjetujemo, s tim da vitamin D neke udarne, da kažem, veće doze koje mi propisujemo na par meseci, 2 do 3 meseca, a zatim se savjetuje roditeljima da ipak taj vitamin D smanje. Znači, ne možete vi da suplementima nadoknađujete nešto mesecima. Zna se šta je preventiva, šta detetu treba dati, a šta je sad ovako, da kažem, udarna doza. Isto i za ostale. Vi ne možete detetu koje normalno unosi sve obroke, ima dobar energetski unos, da date vitamin C svakodnevno. Cink. Ja vam to kažem zato što mi često pitamo roditelje da li ste nešto počeli, da vi dobijete podatak pa on pije cink i vitamin C i to onda... Punu dozu kao za odrasle. Da, da, sve ste propratili. Znam. Da, punu dozu i sad to nije problem za jedan mesec, ali za dugoročni period je problem. Prosto nije dobro, jer da je dobro, onda smo, mi bismo svi, na tržištu ima mnogo suplemenata, nismo mi protiv toga i treba, ali uvek se nekako vraćamo na ono, bolje pitati pedijatra. Deca se razlikuju po mnogo čemu, ali se razlikuju, imate zdravu, jaku decu koja nikad nisu bila bolesna, i imate onu bolešljivu, imate i neku sa onim upravo smanjenim imunim odgovorom, tako da je pedijatar koji vodi to dete najmerodavniji, on najbolje zna kada i zašto uključiti. Nisu baš ni doze sve iste i tako. Tako da je savjet roditeljima da ne uključuju na pamet. Na pamet, jer imate roditelje koji su uključivali na pamet iz straha mart, april, maj, cele godine. Evo sada u martu se dete razbljeva, oni pitaju šta sada. Pa sada, šta sada, kako da se dogovorim, jer onda vi s jedne strane bombardujete organizam, on je svakako ušao infekciju, možda će da prođe najlakše kroz to, ali ipak nije savjet da se na pamet daje i nešto na pamet mesecima. Doktorka, jeste čuli za ovo dete od 12 godina što je preminulo od korone u Hrvatskoj? Da, čula. To je prvi, ja mislim, slučaj da je dete preminulo ovde negde kod nas u našim krajevima. Pa kako smo mi, tačno, ja bih rekla da je tako. Nisam do sada imala neku informaciju drugačiju. I prilično su roditelji zabrinuti. Da li kod dece važi ako je bolešljivo, ako ima neke pridružene bolesti, da može ova korona da ipak da bude kobna iza njih? Pa da vam kažem, znači, nauka je takva da to, da ne bude samo korona. Znači, ona deca koja imaju oslabljen imunni odgovor, ponovo se vraćamo na onkološke pacijente, na radiocine terapije, na visoke doze kortikosteroida, znači deca na teškim imunosupresivnim, sa imunosupresijom, to su deca koje su uvek u riziku od novih infekcija, bilo kojih i banalnih virusa, a tako i COVID-a. Ono što je sada dobro, to je što zaista mi, deca, rekla sam vam, uglavnom to prevaziđu na nivou običnog gripa, mi veoma retko, neću da kažem nikada, ali veoma retko upućujemo decu ka kliničkom centru. Da, i oni su otvoreni za saradnju i sarađujemo, uvek su tu, jer pazite, nekada mi deci ne možemo da radimo rentgen pluća, često na kraju i izbjegavamo to. Ako smo došli dotle da se pogoršava, uvek smo voljni i takav je stav da se dete uputi ka kliničkom centru, ka dečijoj internoj klinici, kako bi kolege koji imaju bolje dijagnostičke mogućnosti to bolje sagledale, upravo iz tog razloga. Nekada nije dovoljna peros terapija, već mora parenteralna, i takva deca isto veoma brzo, ali zaista, verujte, mali broj. Nije bilo smrtnih slučajeva, težih kliničkih slika. Tamo gde za ovo dete iz Hrvatske zaista nisam upućena, ali imate neke bolesti koje dete nosi, znači dete već ima oslabljen imunni odgovor i kada naiđe na koronu to može da se desi. Ali da sad roditelji ne shvate pogrešno, to nije epilepsija, to nije dijabetes, to nije, znači veoma često kažu majke, oni imaju astmu. Pa dobro, mnoga deca imaju, znači taj alergijski, da kažem, odgovor, često kašlju, inhaliraju se i tako, nisu u većem problemu trenutno od druge dece, što se COVID-a tiče. Dobro, i sada dete je prošlo kroz koronu, prošlo je 14 dana, izašlo, krenulo u školu. Međutim, da li može da krene i na trening?
Otprilike ne. Znači, mi se tu jasno ne izjašnjavamo u potpunosti. Mislim, izjasnimo se ono koliko je to u našem domenu. Dete nakon preležane korone savjetodavno je da ne, da se ne vraća narednih mjesec dana na obične treninge. Međutim, ako je profesionalni sport u pitanju, tu uvek pitamo, jer imate već srednjoškolce koji se bave različitim sportovima u našem gradu, uvek, bar ja, vidim i kolege, ako dobimo takav podatak, savjetujemo roditeljima da se javi dete kroz sportski dispanzer i da od lekara koji se bavi sportskom medicinom dobije dozvolu. Naši lekari sportske medicine, kako sam ja videla, također su obazrevi. Obavezne su tu sagleda srčana sposobnost, fizička sposobnost deteta i tek onda odlučuje. Bolje je prolongirati taj period, par meseci, nego li vratiti dete, naročito na te aktivne treninge, u smislu 5 do 6 puta nedeljno, zahtevni treninzi koji traju 2-3 sata ili deca koji imaju kondicione plus ove klasične treninge, nekada imate decu sa 2 treninga u toku dana. Da. To je nešto gde treba čovek dobro da, mi se tu, da vam kažem, ne izjašnjavamo, jer nije nam u opisu posla da mi sad kažemo može ili ne na trening, ali uvek kažemo da dete ne vrate na trening ukoliko to nisu proverili kod lekara koji se bavi sportskom medicinom. Dobro, jer se dvoume roditelji i oko tog puno sa dece trenira, jeste, svašta, jeste. I onda je bolje da znamo i da znaju na koji način se posle korone vraćaju normalnim treninzima nego da dete odvedu, može da bude, jer znam za odrasle da je problematično, problem, jeste, i da kažu da treba ipak da se sačeka neko vreme, pa onda apsolutno, tek da se deca vrati. Dobro, sem korone, imamo li još neke bolesti? Ove alergije sada kreću, ili da? Pa, klasične ove sezonske alergije, one su nam uvek prisutne, ali tačno ovako proleće kada dođe, to se očekuje u malo većem procentu. Ništa strašno, rekla bih, deca, majke neke već i znaju, znači tu dominira neki kašalj, sekrecija iz nosa. Da kažem, to je standardna patologija, nešto što se na pedijatri stalno sreće i vezano je za promenu godišnjeg doba. Jel raste broj deca sa alergijom? Nekako čini mi se ranije da nije bilo toliko, kad kažem ranije, ja mislim da 10-20 godina, ne baš juče, ali čini se da raste broj dece koji su osetljiva na... Jeste, raste i mislim, možda sad nemam ja sad neki naučni podatak o tome statistički. Dobro, ali imate iskustvo, da, iz vaše ordinacije. Da. Porast postoji, sad možda nije tema, ali mnogo je tu razloga. Znači, i način na koji mi čuvamo decu, štitimo ih, prezaštitimo i kako ih hranimo i kako nam je okruženje, kakva nam je vazduh, kakve su nam ove turbulentne promene, vremenske prilike, različite, sne, kiša, sve to ipak utiče na alergijski odgovor deteta. Ali ono što je osnova, to je dobra ishrana, to je ne čuvati nikad dete pod staklenim zvonom, detetu treba omogućiti sve, njegovom imunom odgovoru uvek treba dozvoliti da se snađe u prostoru, kao što treba da pustite dete da ima svoj životni prostor, da raste, da ima svoju viziju sveta, da prohodava i tako, isto vam i sa imunom odgovorom. Treba mu dozvoliti da shvati prirodu koja ga okruže. E, mi to nekad ne dozvolimo. To je ključni problem. E, pa baš mi drago što ste to rekli, jer ja isto i ja mislim da ne treba odmah dete kljukati lekovima, nego pustiti prosto da se nauči, tako je, i da imunitet sam odreaguje, pa baš ako ne može, onda su tu lekari, onda su tu lekovi da pomognu. Hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Ja mislim da smo puno korisnih stvari čuli od vas. I evo, pozivamo roditelje, dece koji treba da prime MMR, da dođu i da pitaju lekare, da se konsultuju sa lekarima pre nego što odluče da li deca treba da prime vakcinu ili ne. Apsolutno. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Dr. Nela Marković, pedijatar Niškog doma zdravlja, bila moj gost. Idemo na reklame.